ljudi, kako ste? Dobrodošli nazad u naš kanal. Danas ću ja raditi jedan video. Pronašla sam ovu stranicu, videla sam neke youtubere kako su pravili videe za ovaj kao website. Ono što se radi u njemu je kliknemo ovo dugme i on nas odvede na neku besmislenu stranicu na internetu. Veoma je smešno i jednostavno stranice su vrlo zanimljive, tako da mislim da bi trebalo da krenemo. Sad ćemo da kliknemo ovo dugme. Okay. Can't not tweet this. Okay. Ovo nema smisla. Okay. Da se vratimo nazad. Oh. Dobro, ono što u stvari on ovdje radi je odvede me na stranicu, čekajte da isključimo, odvede me na stranicu hej, pa me odvede na stranicu how i menja između njih dve, tako da idemo, sljedeća! Aha, ovo su kao misli pod tušem. Hajde pročitamo neke. Ja ću da ih prevedem da bi vam bilo lakše. Aha, kaže kao ne kupujem loto, one kartice kao zato što mislim da ću da pobedim, nego ih kupujem, koliko sam ja razumela, da bih obezbedio sebi kao sanjarenje možda, verovatno pretpostavljam kao da sanjari o tome kako će da dobije. Ako imaš jednu ili dve tetovaže koje mogu da se vide, svi hoće da ih vide. Ako imaš previše, verovatno će da budu ignorisane. To u stvari jeste pametna ideja. To u stvari jeste pametan misao, u stvari izgleda tačno. Dobro, idemo dalje. To je bilo vrlo bezvredno. Idemo na sljedeću. Yes! Yes! Treskamo ih, šta je ovo? Ovo je jegulja neka. Šta? Ovo je grozno. Idemo na sljedeće. Take me to another website, please. Jej! Patkice! Slušajte ovo. Koliko patkica. Patkice! Ok, idemo na sljedeće. Šta je ovo? Weel! Šta? Šta? O moj Bože. Ja, ne znate kako sam se prepala. Ok, nemojte. O Bože. Šta? Ok. Ne kapiram čemu to služi, nije bitno. Idemo na sljedeće. Ok, ovo ništa ne radi.
definitivno ništa. O Bože. Ne znam čemu služi. Idemo na sledeće. O, bole moči. O, bole moči. Mislim da je vreme da isključimo ovo. Idemo na sledeće. Mango. Mango. Ups. A ovo je jedan prelepi mango. Idemo na sledeće. Kako je meden! Kako je sladak! O Bože! Bolje da isključimo pre nego što umremo od slatkoće. Idemo na sledeće. Šta? Dela se. Cool! Kako su sitne! Kako su sitne! Ajde da popunimo celo. Čekaj, ima neka slika nešto. Šta je ovo u pozadini? Ima nešto, vidite? Čekaj. Vidite kako ima tu nešto? Kako je ovo dobro! Bi mogla ceo dan da radim. Šta je ovo? Hvala! Yes! Neću sad celo da obojim. Ima. Šta? Šta je ovo? Dobro, ovo su definitivno bezvredni web sajtovi. Šta? Okej. Šta? Sam ja to upravo videla. Okej, bole me oči od ovoga. Stani. Idemo na sledeće. Cool, kao red, green and blue. Tadam! Hvala, hvala. Idemo sledeće. Šta? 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 Šta je ovo? Okej. Imamo na sledeće. I uradit ćemo još neko. Okej. Ovo definitivno nisam htjela da vidim. Omoga. Svi se klanjamo. Žabi. Da. Dobro, uradit ćemo još jedan dugačak ili dva kratka. U zavisnosti, vidjet ćemo u zavisnosti od toga koliko traje. Ui, šta? Mogu tako se vrtim. Vrti se. Šta je ovo? Kao neki stari točak od bicikla. Idemo još jedan. Šta? Šta je ovo? OMG. Šta?
Kako ljude nije mrzelo ovo da naprave? Kako? Dobro, to bi bilo to za danas. Nadam se da vam se ovaj video svideo. Žao mi je što ovo nije Minecraft video, ali htjela sam da počnem s nečim možda malo zanimljivijim. Tako da u sljedećem videu će vjerovatno da bude moja sestra, odnosno ona će da drži taj video. Nadam se da vam se sviđa naš kanal za sada i molim vas subscribeujte, komentarišite šta još želite da igramo i da li biste želeli da vidite još ovakvih igrica. Takođe molim vas lajkujte ovaj video i nadam se da će vam se svideti. Vidimo se u sljedećem videu. Zdravo!